Dobar dan, dragi ljudi, ili dobro večer, ovde se već smrkava. Sada sam napravila video na engleskom jeziku i poželjela sam da napravim isti video na srpskom jeziku. Ovaj video će vam dati magičnu formulu, ako bi postojala magična formula da sledeća godina bude bolja. Ako bi postojala magična formula, mislim da je ovo ta formula. Jako jednostavna, jako moćna, možeš primeniti odmah. U ovom periodu godine ljudi razmenjuju čestitke, razmenjuju želje. Nadamo se da će sledeća godina biti bolja. Daj Bože da bude bolja, da će Bog ili da će kogod da bude bolja. Nadamo se, želim ti da bude bolje i tako dalje. I to je skroz okej. Ne kažem da ne treba želeti ljudima da im sledeća godina bude bolja, ne kažem da postoji isto loše sa tim željama. Ono što sam želela da naglasim je da tvoj mozak je jako sofisticiran. Tvoj mozak sve što govoriš i razmenjuješ sa ljudima snima, posmatra i donosi zaključke o tome šta ti zaista želiš. I kada razmenjujemo konstantno sa ljudima takvu poruku koja kaže nadam se da će doći bolja godina, tvoj mozak shvata aha, ti se nadaš, nešto tamo se nadaš, znači to bolje je nešto, bolja godina je nešto što će doći tamo izvana, pa ako dođe, daj Bože dođe, nadamo se da će doći, nadamo se da će do univerzum da se smiluje ili sile nebeske ili kogod da se smiluje pa da nam dođe bolja godina. I mi ćemo sedeti ovde i pijemo kafu i šta ćemo. Tvoj mozak shvata da je to nešto tamo, da je tvoj život nešto, bolji život nešto što dođe tamo. Da bi sledeća godina bila bolja, nije sledeća godina koja je bolja nešto tamo. Sledeća godina koja je bolja, sledeća godina si ti. Ti si osoba koja će da korača kroz svaki dan te godine sledeće. I ako si ti to nije nešto tamo, ta sledeća bolja godina, to si ti. Ako ti koračaš svakoga dana sledeće godine, da bi ta godina bila bolja, ti moraš biti bolji ili bolja. Ti koji koračaš kroz svaki dan sledeće godine, ako si ti bolji i bolja, fizički, mentalno, psihički, fokusom, i ta sledeća godina je bolja kao rezultat toga što si ti bolje. Da uzmemo primer recimo jednog sportiste, možda teniser, neki uspešan teniser. Ako jedan teniser kaže ja bih želeo da sledeća godina bude sa više trofeja, osvojenih turnira. Daj Bože da bude sa više osvojenih turnira. I taj sportista koji je vrhunski sportista sedne sa sobom i kaže dobro, ako ja želim da ta godina sledeća bude sa više titula i osvojenih turnira, ja ću sada doneti odluku da će ta godina biti sa više osvojenih turnira. I taj sportista lepo obuče patike za trening, šorc ili suknju za tenis i kreće da on bude bolje, da trenira kad ga niko ne gleda, kad niko ne vidi, da trenira sebe fizički, psihički, mentalno, fokusom, da radi da on bude bolje ili bolja fizički, mentalno, psihički, zato što zna da će to dovesti da sledeća godina bude bolja kao rezultat toga što je on bolje ili ona bolje. Pitanje je da li ćeš ti biti kao taj sportista. To je jedino pitanje.
koje ti sebi možeš postaviti. I sada, naravno, imamo gomilu izgovora koje možemo prihvatiti, a možemo i odbaciti. Nemam ti ja za to vremena, Dragana. Znaš, svako u jednom danu ima isti broj sati. Svako na ovoj planeti. Razlika između tebe i nekoga ko je produktivniji je kako koristimo te sate u danu. Kako ih koristiš? Ako sada iskreno sedneš sa sobom, sedi s sobom iskreno sada i odgovori na pitanje koliko vremena provedeš u neproduktivnim aktivnostima, žališ se, tračariš s komšinicom, scrolluješ po socijalnim medijima neki sadržaj koji ne donosi ništa pozitivno. I kada skupimo sve te neproduktivne sate, sigurno možemo skupiti sat vremena u danu, gde to vreme možemo sada da usmerimo svakoga dana sledeće godine na da ti budeš fizički bolje i psihički bolje. I kada sat vremena, samo sat vremena svakoga dana, možeš i 15 minuta, 10 minuta, 5 minuta svakoga dana. Na kraju 3 meseca i 6 meseci ti ćeš biti fizički bolje, mentalno i psihički. Kao rezultat tog uloženog vremena i ta godina će biti bolja. Sad imamo još jedan izgovor. Nemam para, skupo, nemam ja para za to. Koučevi ste stvari. Ako imate internet, ako imaš internet i ako nemaš internet, idi na javno mesto, priključi se na internet i nađi, imaš gomilu videa i sadržaja, divni ljudi dele besplatno, zato što žele da pomognu, žele da podele ono što je njima pomoglo. Tako da imaš gomilu besplatnog sadržaja. Sledeće što čovjeku padne na pamet kao izgovor, a ne mogu, nisam ti ja dobar u tome, ne mogu ja to, teško je, ne mogu ja. Ako tako nastaviš da govoriš, ako daješ takvu instrukciju tvom mozgu, takvim stvarima ćeš i svedočiti u svom životu. Zato što tvoj mozak sluša šta mu pričaš i to sprovodi u delo. Ako ti svom mozgu kažeš, tvoj mozak sve uzima bukvalno i izvršava. Ako ti svom mozgu kažeš, ja to ne mogu, to može da kaže, dobro, ja ću napraviti, znači ja izvršavam. Ti si meni rekao ti to ne možeš, ja ću sad da izvršavam, znači nećeš moći. Ja ću ti napraviti da je to teško, da ne možeš. I sve što se u tvom životu dešava, ja ću uskladiti da bude tako kako si mi ti rekao, da to ne može. Ti ne možeš, nisi dobar. Ja sam izvršio to što si mi ti naredio. Tako kaže vaš mozak, tako kaže tvoj mozak. Umesto toga daj mozgu dobru naredbu, kaži svom mozgu, pa daj da, šta ako ja to mogu? Ajde mozak, ajde da probam, ne da probam. Odlučio sam šta ako ja to mogu. A šta ako ja to mogu? Ajde idemo. Ajde šta ako ja to mogu? Ajde povedi me. Ajde idemo ove godine. I sada je pitanje, naravno, može želeti da sledeća godina bude bolja, srećnija, beričetnija i sve po redu. Može želeti, a da li ćeš odlučiti? Da li ćeš odlučiti da sledeća godina bude bolja? To pravi razliku da li će sledeća godina biti bolja. Ako ti odlučiš da ćeš ti biti bolje, fizički, mentalno, psihički, bit će i sledeća godina bolja. To je magična formula. I ja vam stvarno želim, tebi želim da ti sledeća godina bude divna, sa toliko svetlih momenata i divnih momenata sa voljenim ljudima, momenata otkrovljenja u tvom životu, rasvetljenja, napretka, uživanja,
ljubavi i šaljem ti mnogo, mnogo zagrljaja ljubavi i odluči da sledeća godina bude bolja zato što ćeš ti biti bolja.